Razgovaramo sa Milanom Mačvanom. Čoveka je uvek lepo pitati za zdravlje, ali u tvom slučaju u poslednje 2-3 godine to je dežurno pitanje. Pa jeste, tamo od kraja, od početka 2018. I te prve povrede, to je stalno pitanje. Tako da dobro sam, spreman sam, kolena su dobro, tako da vidjet ćemo kako će to da izgleda sad kad budemo otišli na kop, ali mislim da neće biti loše. Jesi li razgovarao sa selektorom, kako on tebe vidi u ovim pripremama? Da li si legitiman borac za odlazak na Mundo Basket ili polako pa da vidimo? Mislim da razgovarali smo, mislim da nisam ovaj legitiman borac, mislim da će meni najviše da znači ovaj odlazak, s obzirom da sve što sam radio je bio individualni rad sa nekim ulaskom u kontakt u zadnjih jedno mesec i po kroz 1-1 i 2-2, tako da falit će mi timske košarke i ne mogu da pravim, iskreno u mom slučaju ne mogu se prave planovi, tako da idem korak po korak. Prvi cilj mi je bio u ovom mom oporavku i vraćanju na teren da budem spreman za početak pripreme reprezentacije, da mi to ne padne teško, budem u suštini najspremniji mogući u tom trenutku, tako da vidjet ćemo. Ne nadam se previše, zahvalan sam na pozivu, s obzirom da mi stvarno fali ta timska košarka. Igrači obično ne vole planinu, trčanje i tako to slično, te prve delove priprema, ali u tom slučaju verujem da se raduješ po početku priprema. Pa radujem se, s obzirom da sam baš dugo bez, ko sam rekao, tog timskog treninga i svega, to je od početka septembra prošle godine, tako da neće im pasti teško, to je neka nova energija, tako da vidjet ću. Imali straha kod tebe, s obzirom da takve povrede podrazumevaju i prilikom povratka u proces i u samu igru, podrazumevaju malo problema u glavi, šta će sada da se desi, da neće opet slučajno dođe do povrede? Pa iskreno budem, nemam tu psihičku barijeru, s obzirom da nemam šta da izgubimo. Povredio sam se dva put za redom, svaka sledeća povreda mislim da bi značila kraj karijere. U ovom slučaju, s obzirom da imam 30 godina, nisam na početku, a i ne verujem baš da ću biti, nadam se da nisam toliki maler, pošto sam u dva navrata dobio udarac, obično košarci pucaju pri mehaničkim nekim pokretima, ti prednji ukršteni, u ovom slučaju je bio dva put udarac u koleno, tako da nadam se da će sve da bude u redu. Ti si jedan od najiskusnijih u ovoj reprezentaciji, mnogo takmičenja si prošao. Da li je ovo sada potencijalno najjači tim koji možemo da sastavimo i da li su u skladu sa tim i najveće očekivanje? Pa iskreno budem, verujem da je od našeg ulaska u seniorsku reprezentaciju tamo 2008-2009. po imenima verovatno ovo najjača ekipa. To ne mora da znači da će na terenu da bude najjača. Potrebna je hemija, potrebno je da se svi uklopimo kako treba od prvog dana. Sve su dobri momci i mislim da razumiju situaciju, tako da i znaju šta se očekuje manje više od ove reprezentacije, tako da mislim da neće biti problem. Hvala, Maki, mnogo sreće. Hvala.